imati prilike da prisustvujemo i nekom narednom suđenju. Veoma znači za studente novinarstva. Mislim da je ovo jedna, slobodno mogu reći, dobra praksa. Kada bi se češće tako nešto organizovalo, mislim da bi to svima nama mnogo značilo, kako za našu buduću profesiju, tako i za neko novo iskustvo. Pa ne razlikuje se puno toga što sam očekivala. Onako kako sam i zamislila da izgleda generalno suđenje, tako je izgledalo. Jedino što mi je žao, eto što nismo čuli nešto više o samom slučaju, na koji način se optuženi brani i na koji način su dokazi prikupljeni i ostale stvari. S obzirom da je suđenje odloženo, ne mogu kažem da smo čuli mnogo toga, ali opet bile su tu neke značajne informacije. Ustanovili smo da je optuženom praksa da menja branioca. Nekako imam utisak da smo videli to kako može možda da se ta i sudija je to sama rekla da može nekako da se zloupotrebi njegovo pravo, da se proces produži u njegovu korist, tako da i to je, ja mislim, jedno odlično iskustvo u smislu da smo došli i samo videli kako traje proces. Verovatno se svaki proces završava na isti način, ali ovakve primere možda ne bismo videli u svakom procesu. Mislim da je veoma važno, pogotovo zato što je novinarstvo zanat, samim tim i teorijska praksa je veoma važna, ali kao podloga. Samim tim dalje mora da se nadograđuje praktičnim primerima kao što je ovo ili kao što su neke radionice, pričam sad za novinarstvo. Dakle, dok neko nešto ne uradi, ne pojavi se negde nešto, neko iskustvo iz prve ruke ne dobije, on ne može baš kompletno da se izgradi kao novinar.